Pa mogu da pohvalim rad dečijeg odelenja, tako da trenutno imamo dva pacijenta na dečijem odelenju i četiri na neonatologiji, to su novorođena deca. Ekipa je trenutno izuzetna, znači ljudi vrlo lepo funkcionišu, međusobni odnosi su jako dobri. Deca se leče u skladu sa savremenim standardima koji važu u ovoj zemlji. Sinhronizacija sa kliničkim centrima je takođe na zavidnom nivou, tako da sve pohvale na račun dečijeg odeljenja. U ovom trenutku imamo pedijatara da je pokrivenost 24 sata na dan nedelji. Građani Pirota i okolina ne trebaju da brinu što se tiče zdravstvene zaštite dece u hospitalnim uslovima. Bilo je problema što i sami znate,